Nemanja. Evo me nešto na grbavici, radim, snimam nešto. Snimam film neki. Pa da. Film kaže, nisam statistički. To je u dnu, ne mogu da vidim. Ne. Ma to se vidi i odatle, to... Da. Mogu ljudi malo se da prikaču, da pustim vodu tamo nešto, da vidi kako je. Zapravo? No, ono sad se gledam, kao neki neki. Ok. Kao da tu broj.
Ne znam koliko ti sad kaže da sve piše. 10, 25. To je od ovih usta, tako? Da se od usta cedi. Da? Ne znam.